još nešto, sudija Nedić izvaljuje glupost. Prvo, dobro percipira i vidi da je faul i kaže ovo je čist faul. Uopšte mu nije namera lopta, vidi si. On pravi faul i nogom i rukom, desnom rukom. Odguruje Donnarumu. A onda mrtav hladan ispaljuje, zbunio se pa kaže, gledam ga na RTS-u, kaže, pa VAR nije reagovao, oni nisu za te situacije. A ovaj ga Strajnić pita kako nisu za te, pa ne, ne, kako nisu bre za te situacije. Za situacije faula iz koga pada gol u 16-tercu, kako VAR ne reaguje. Pa 100 puta smo videli da VAR reaguje na faul Van Dijk-a u Liverpoolu. Pa ne reaguje VAR samo u 16-tercu na offside i na ruku, nego i na faul. Otkad to VAR ne reaguje, znači imao je žutu minutu, ovaj, kao da mu se klapna ovaj, spustila u glavi, u mozgu. Kako ne reaguje čoveče VAR za faul? Jesi normalan?